Greh govori opakome duboko u srcu. Straha od Boga nema mu pred očima, jer sam sebi suviše laska da bi svoj greh video i zamrzeo. Reči njegovih usta grešne su i lažljive. Prestade da bude razuman i da čini dobro. Na svojoj postelji smišlja nepravdu. Na rđavom putu stoji, zlo ne odbacuje. Ljubav tvoja, Gospode, doseže do nebesa, tvoja vernost do oblaka. Tvoja je pravednost kao moćne planine, tvoja pravda kao okean. Čoveka i životinju spasavaš. Gospode, kako je dragocena tvoja ljubav. U senci tvojih krila rod ljudski nalazi utočište. Goste se obiljem iz tvoga doma, daješ im da piju iz reke tvojih poslastica. Jer kod tebe je vrelo života, zbog tvoje svetlosti svetlost vidimo. I dalje pokazuj ljubav onima koji te poznaju i svoju pravednost onima srca čestitog. Neka me ne gazi noga ohologa i ne trese ruka opakoga. Gle kako popadali leže oni koji čine zlo, oboreni da se više ne dignu.